Pogodi moje zanimanje. Kviz. Ja lečim ljude. Ko sam ja? Lekar. Spremam ukusna jela u restoranu. Kuvar. Nosim plavu uniformu, pomažem ljudima i brinem o njihovoj bezbednosti. Policajac. Možete me vidjeti u filmovima ili u pozorištu. Glumac. Sa četkama i bojom stvaram umetnost. Slikar. Gasim požare i spasavam ljude. Vatrogasac. Koristim makaze i češalj dok radim. Frizer. Učim decu da pišu i čitaju. Učitelj. Sejem i žanjem povrće i žitarice. Ratar. Pomažem životinjama da budu zdrave. Veterinar. Pravim kuće iz zgrade. Građevinar. Trčim po travi, šuteram loptu i dajem golove. Fudbaler. Letim nebom i prevozim putnike. Pilot. Od brašna pravim hleb, kifle i kolače. Pekar. Imam lep glas i volim muziku. Pevač. Nosim pisma i pakete od kuće do kuće. Poštar. Plovim morima i okeanima.
Mornar. Putujem u svemir i istražujem zvijezde i planete. Astronaut. Brinemo o tvojim zubima i pomažem im da budu zdravi. Zubar. Elegantno plešem na vrhovima prstiju. Balerina. Bravo, drugari! Da li ste odgovorili tačno na sva pitanja? Napišite dole u komentaru. Ako vam se dopao ovaj kviz, kliknite like ili subscribe za još novih sadržaja. Ćao!